Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. 1. je septembar. Osnovci i srednjoškolci vraćaju se u škole u ovim izmenjenim okolnostima. Nastava će biti organizovana u skladu sa datim prilikama. Obavezno je poštovanje svih preporučenih mera i manje je učenika u odeljenjima i sve to u cilju suzbijenja širenja koronavirusa. Predstavnici resornog ministarstva i kriznog štaba uveravaju da je rizik prenošenja virusa sveden na najmanju moguću meru i da epidemiološka situacija znatno povoljnija u odnosu na prethodne nedelje i mesece. Situacija će se pratiti na nedeljnom i dvonedeljnom nivou i oblik rada prilagođavaće se datom trenutku. U današnjoj emisiji vidjet ćete kako je prvog radnog dana u ovoj školskoj godini bilo u osnovnoj školi 8. septembar. Ovu školu obišao je danas gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Čućete šta o organizovanju nastave kaže direktorka škole i šta o uslovima rada kažu predstavnici lokalne samouprave. Ono što je ohrabrujuće, ali ne znači da treba da se opustimo, je da u Pirotu nema novobolelih. Naime, svi rezultati briseva poslatih juče na analizu su negativni. Saznaćete više i o rekonstrukciji zgrade opšte bolnice, odnosno kako napreduje realizacija tog projekta. Govorit ćemo i o jedinstvenom upravnom mestu koje će biti otvoreno i u Pirotu. Ovakvo upravno mesto otvoreno je nedavno i u Beloj Palanci. To su samo neke od tema današnje emisije, zato ostanite sa nama narednih 30 minuta. 10 dana na početku. Počela školska godina. Učenici pod maskama. Raspisivanje javne nabavke za prvu fazu rekonstrukcije zgrade bolnice do kraja ove ili početkom naredne nedelje. Pirot dobija jedinstveno upravno mesto. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Počela je nova školska godina, đaci su ponovo u školama, a prvi put u školske klupe u Pirotu selo je 425 prvaka. Nastava u ovoj školskoj godini realizuje se uz poštovanje svih mera prevencije na suzbijanju širenja koronavirusa. Osnovnu školu 8. septembar obišao je danas gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Evo kako je tamo bio organizovan prvi radni dan. Posle pola godine đaci su ponovo u školskim klupama. Nova školska godina razlikuje se od prethodnih. Nastava u doba epidemije odvija se uz poštovanje preventivnih mera. Bez obzira na aktuelnu situaciju, današnji dan svakako će pamtiti prvaci. Ja najpre želim da pozdravim sve đake. Obično pozdravimo najviše đake prvake i sad ćemo najviše đake prvake, ali sve đake. S obzirom da smo zaista krenuli školsku godinu u specifičnim uslovima, kao što ste videli, deca nose maske, susreli smo se na otvorenom. Nadam se da će ovu godinu obeležiti prolazak epidemije, da nećemo imati problema. Što se tiče gradske uprave, sarađivali smo sa svim školama, obezbedili smo sve potrebne materijalne, tehničke, zdravstvene, higijenske uslove i mere. I nadam se zaista da će prvo to je onako želja da nam prođe sve bez ikakvih problema. Gradska uprava Pirot za sve prvake obezbedila je i ove godine prigodne poklone. U vidu školskog pribera, rančeva, a za onu decu koja primaju dečji dodatak, to je ne novina, nego to je ekskluziva, da kako kažem, lokalne samouprave Pirot, znači svako dete koje je pošlo u prvi razred, a korisnik je dečjeg dodatka, dobilo je 10.000 dinara od gradske uprave pride da se bolje pripremi za školu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić obišao je osnovnu školu 8. septembar jer su u toku završeni radovi druge faze rekonstrukcije zgrade i dvorišta u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. U ovu školu kancelarija je uložila 130 miliona dinara, a očekuje se i nastavak saradnje sa gradskom upravom. Da podsjetim da je kompletna unutrašnjost škole renovirana, da imamo sada školu poput osnovne škole Sveti Sava koja je, kao što smo rekli na ivici, da kažemo da je izgrađena nova škola, a ne da je rekonstruisana.
da je kompletno urađena fasada, kao što ste videli i okruženje. Ono što je meni posebno impozantno jesu ovi sportski tereni koji se prvi put u Srbiji ugrađuju. Razumeo sam da su to FIBA standardi, da je i FIBA predložila i naložila da se u narednom periodu tako rade. Kao što ste videli, to su posebne plastični reciklati koji mogu da propuštaju vodu u raznim bojama, koji lako mogu da se popravljaju u slučaju oštećenja. Vuk Karadžić i Dušan Radović, tu smo ulagali mi iz sopstvenih sredstava, sređivali smo dvorišta. Prošle godine je sređivano dvorište u osnovnoj školi Dušan Radović. Što se tiče stare škole Vuk Karadžić, radi se projektna dokumentacija. Sada ćemo raditi projektnu dokumentaciju i za matičnu školu Vuk Karadžić. Također smo u komunikaciji sa Kancelarijom za javno ulaganje da i tu školu renoviramo ono što treba da se renovira. Želja nam je da sve škole u Pirotu budu na nivou evropskih škola. Direktorka škole Olgica Nejdanović je istakla da su preduzete sve neophodne mere za bezbedan boravak i rad dece. Škola je preduzela sve mere po uputstvu Ministarstva prosvete da organizuje vaspitno-obrazovni proces onako kako treba i da pre svega obezbedi zdravlje i bezbednost učenika. Po uputstvu Ministarstva prosvete deca su podeljene u grupe, nastava je kombinovani model u matičnoj školi, a u seoskim školama se nastava odvija normalno, s tim što su časovi 30 minuta. Ovo je jedna neobična i specifična školska godina gde se deca nalaze u jednoj posebnoj situaciji, ali ipak je mnogo bolje što su krenuli u školu, jesu podeljeni u grupe, ne mogu da ostvaruju bliži kontakt, moraju da drže fizičku distancu, ali opet su tu sa svojim drugovima u svojoj školi i sa svojim nastavnicima. Mislim da je vrlo važno da u ovom periodu među nama postoji empatija, da postoji saradnja i tolerancija. Nikad nije bilo bitnije da budemo jedni za druge kao sada. Podsećam, učenici od 1. do 4. razreda nastavu će pohađati u učionicama gde će maksimalno moći da ih bude 15. Imaće najviše 4 časa koji će biti skraćeni do 30 minuta. Nastava će se sprovoditi uz poštovanje svih mera da bi se smanjio rizik od respiratornih infekcija. Učenici starih razreda boraviće u školama uz iste mere prevencije, ali će imati kombinaciju online nastave i nastave u školskoj sredini. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović kaže da je gradska uprava u saradnji sa direktorima škola obezbedila sva neophodna sredstva i da su obezbeđeni svi uslovi neophodni za nesmetano i bezbedno odvijanje nastave u doba epidemije. Prvi septembar, školska godina posle neočekivano duge pauze koja je izazvana ovim koronavirusom je krenula. Lokalna samouprava svake godine se trudi da u ovim raspustima dodatno pomogne školama. Kako ste zadovoljni kako treba da počne ova školska godina? Ova školska godina je, nažalost, netipična. Nije baš klasičan septembar na koji smo navikli, ali smo se trudili i tokom epidemije da spremimo škole za 1. septembar i za polazak dece, ali smo se trudili i da sve škole imaju dezinfekciona sredstva i da budu bezbedna po našu decu i po zaposlene, tako da je gradska uprava u saradnji sa direktorima škola radila i na tome. Koliko pratite sva ona uputstva koja pretpostavljam stalno stižu i od ministarstva obrazovanja, mnogi roditelji su i na samom početku bili zbunjeni, pretpostavljam da ste i sami svesni toga? Tako je ovo nesvakidašnja situacija i novonastala za sve nas. Pratimo uputstva i dobijemo od Ministarstva prosvete kao i od školske uprave i zajedno sa svim direktorima osnovnih i srednjih škola radimo po uputstvima i smatramo da su škole spremne i verujemo i molimo Boga da će sve biti u redu. E sada, prethodnih godina, uvek kada je trajao taj veliki letnji raspust, lokalna samouprava je koristila tu pauzu kako bi dodatno ulagala u škole, sređivanje što dvorišta, što školskih sala. Koliko ste ovog puta upravo zbog korone mogli da radite na nekim dodatnim projektima koji se tiču pirotskih škola? Tako je. Svakog leta u školama je gradilište dok su deca na letnjem raspustu. Ove godine se pogodilo baš i sa epidemijom koronavirusa, radovi veliki u osnovnoj školi 8. septembar. To je druga faza radova u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Ovih dana se radovi prevršavaju u dvorištu, ali su radovi unutar škole završeni, škole očišćenja i već danas đaci su u njoj.
Ne sada kada pričamo već o tim dodatnim ulaganjima, kada je u pitanju školstvo, znamo da lokalna samouprava izdvaja i određena sredstva kada su u pitanju đačke stipendije, pomoć određenom broju roditelja. Sa druge strane, i sam budžet grada, pretpostavljam da je opterećen sa ovim novim ulaganjima, sa ovim novim sredstvima koje su bila potrebna izdvojiti što za higijenu, što za razne stvari. Kako ste zadovoljni koliko je bilo sredstava i da se nagrade ti neki najbolji đaci i da se pomogne roditeljima? Ove godine, kao i prethodnih, smo izdvojili sredstva za pomoć prvacima, deci, dakle korisnicima dečijeg dodatka, tako da u iznosu jednokratnom od 10.000 dinara. Ovu meru naravno da nismo ukinuli zbog epidemije, smatramo da je potrebna, tako da 130 mališana će dobiti tu vrstu pomoći u vrednosti jednokratno 10.000 dinara. Danas je jedan deo rešenja ovo uplaćen, ovih dana će biti svi uplaćeni, tako da će roditelji dobiti i tu vrstu podrške, ali mislimo i na sve prvake. Ove godine ih, nažalost, imamo 10 manje u odnosu na prethodnu, dakle 425 prvaka u osnovnim školama kreću prvi školski dan danas i njima smo pripremili, kao i svake godine, prigodne poklone, školski pribor koji su im učiteljice već dodelile. Dobro, samo za kraj da vas pitam, možemo li da kažemo da su sve škole u Pirotu bezbedne i da roditelji ne treba da strahuju? Pretpostavljam da ste bili upoznati i na kolegijumu i sa direktorima. Kako su njihova iskustva? Ovo je nova situacija za sve nas, imamo malo bojazan da sve bude u redu, ali što se tiče i gradske uprave i direktora škola, učinjeno je sve što je u našoj moći. Verujemo da će škole biti bezbedne, s obzirom da su se i grupe đaka podele, dakle odeljenja nisu cela, nego su nažalost polovična, tako da će sve mere biti u skladu sa preporukama kriznog štaba i verujemo da i nadamo se da će sve biti u redu. Ja još jednom želim srećan polazak najpre našim prvacima u osnovnim školama, ali i svoj deci koje se konačno vraćaju u školske klupe. Verujem da su jedva to čekala. Nadamo se da će se normalizovati stanje uskoro. Nadamo se zaista i želimo im svu sreću. Hvala još jednom. Hvala vama. Čuli ste šta je u početku nove školske godine rekla Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika zadužena za resor školstva u razgovoru sa mojim kolegom Vladimirom Veljkovićem, a ministar prosvete Mladen Šarčević poručuje da je važno raditi profesionalno uprkos okolnostima. Ističe da su se svi trudili da se deci omogući što bolje odvijanje nastave u ovim okolnostima. Kolegama želimo bez obzira na okolnosti prihvatimo realnost i odradimo naš posao profesionalno kao što ste to uradili u onom prvom prolećnom delu. Svi smo se zajedno, nadam se, potrudili dovoljno da deci omogućimo što je moguće bolju nastavu pod ovim okolnostima. Znači, zaista ne možemo u ovom trenutku da smislimo ništa bolje, pokušavali smo, ali mislim da je jako važno da ostanemo bar na ovom nivou jer će to dati svima šansu da dobijemo kvalitetnu nastavu. Imamo i dobar snimljen materijal, takođe on kreće sutra. Jako je važno da se roditelji delom uključe i da čekamo tu neku vakcinu i da kažemo, evo, ulazimo u bolje vremena. Obaveštavat ćemo javnost na nedelju dana, na 15 dana ćemo raditi preseke, lekarski krizni štab, o tome da nam broj učenika bude što je manje pozitivan na virus i broj nastavnika. Jer samo to može da nam očuvamo da radimo. Znamo već da je alternativa da se samo zaključamo kuće i da radimo na način koji smo imali. Tako da poštujte sve mere koje smo doneli, već kao građani, već duže nedelje to radimo i zato možemo da živimo normalnije nego što je bilo u onom prvom cugu kad nismo znali mnogo svemu tamo. Nova radna godina počela je u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj u skladu sa preporukama Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Prema nalogu Ministarstva za polazak dece u vrtić neophodno je lekarsko uverenje ne starije od 7 dana. Zbog toga su ovih dana velike gužve u predškolskom dispanzeru. Dr. Dragan Đorđević, načelnik predškolskog dispanzera, rekao je juče u izjavi za televiziju Pirot da će svaki od 4 lekara ove službe izdvajati određeni broj radnih sati u svojoj smeni za izdavanje ovih potvrda. Zbog obima posla i redovnih aktivnosti lekari pozivaju roditelje na strpljenje.
Inače, svi vrtići su dezinfikovani u skladu sa visokim higijenskim standardima i pripremljeni su za prijem dece, kako kaže Olivera Vukovojac, vršilac dužnosti direktora predškolske ustanove. Ona naglašava da se prilikom dovođenja dece i tokom njihovog boravka strogo poštuju preventivne mere. U pirotskim vrtićima celodnevni boravak dece radi u punom kapacitetu, poludnevni boravak realizuje vaspitno-obrazovni rad po kombinovanom modelu, dok se skraćeni boravak realizuje kroz neposredni vaspitno-obrazovni rad sa decom. Analiza i presek stanja radit će se na nedeljnom i dvonedeljnom nivou. U skladu sa epidemiološkom situacijom i odlukom kriznog štaba prilagođavaće se i oblik rada. Epidemiološka slika u Pirotu je nepromenjena, nesigurna, ali stabilna, kako ocenjuju epidemiolozi. U poslednjoj nedelji registruju se sporadični slučajevi obolevanja od virusa korona, saopštava iz Zavoda za javno zdravlje. Negativni su rezultati 23 uzorka poslatih juče. Danas je na analizu poslato 13 brisa osoba sumnjivih na COVID. U izolaciji je 15 osoba. Iz Zavoda naglašavaju da je i dalje neophodno poštovati mere prevencije, jer postoji rizik od prelivanja obolelih iz drugih gradova. U poslednja 24 časa u Srbiji su preminule dve osobe od posledice infekcije koronavirusom, a registrovano je 76 novih slučajeva, navodi se na sajtu Ministarstva zdravlja. Na respiratorima je 48 pacijenata. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji testirano je 7509 osoba, a trenutno se na bolničkom lečenju nalazi 69 pacijenata. Građani Srbije ponovo mogu da putuju u Bugarsku bez negativnog PCR testa i karantina. Ukida se karantin osobama koje su u Bugarsku stigle od 20. do 31. avgusta. Ova odluka Ministarstva zdravlja Bugarske, osim za srpske državljane, odnosi se i na građane Turske i Belorusije, navodi se u saopštenju Ministarstva zdravlja Bugarske. U nastavku govorimo o infrastrukturnim radovima. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, javna nabavka za prvu fazu rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot biće raspisana krajem ove ili početkom naredne nedelje. Vrednost je 328 miliona dinara. Mogu da najavim i da je konačno odobren projekat bolnice, 328 miliona dinara. Vidjet ćemo ko će raspisivati javnu nabavku, da li će kancelarija zbog nekih pravila EIB-a koji su inače finansijeri ili ćemo mi kao gradsku upravu, to ćemo vrlo brzo rešiti. Ja očekujem do kraja ove nedelje ili početkom sledeće već raspisivanje javne nabavke za bolnicu. Jedinstveno upravno mesto samo je jedna od novina u sklopu reforme javne uprave u Srbiji. Takvo mesto biće otvoreno i u Pirotu. Njihovo otvaranje podržava Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Do kraja godine jedinstveno upravno mesto biće otvoreno u još 8 lokalnih samouprava u Srbiji, najavio je u izjavi agenciji Beta državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Bojan Stević. Među tim gradovima i opštinama je i Pirot, koji je već dobio finansijsku podršku Ministarstva za otvaranje ovog mesta. Prema rečima načelnice Odeljenja za poslove opšte uprave grada Pirota, Zorice Živković, u toku su građevinski radovi kao jedna od faza u formiranju jedinstvenog upravnog mesta. Za potrebe funkcionisanja ovog mesta rekonstruiše se prostor gradskog uslužnog centra. Paralelno se radi i na organizaciji šalterskih službi koje će funkcionisati na budućem upravnom mestu, na tehničkoj podršci, ali i implementaciji novog softvera za rad pisarnice, kaže Živkovićeva i dodaje sve u cilju efikasnosti i delotvornosti rada gradske uprave u radu sa građanima. Državni sekretar Bojan Stević rekao je da je osnovna ideja uvođenja ovog mesta da bude veza građana sa svim organima sa kojim oni moraju direktno da komuniciraju radi nekog posla ili ostvarivanja nekih prava. Do sada je jedinstveno upravno mesto otvoreno u 7 lokalnih samouprava u Srbiji, u Pirotskom okrugu u Beloj Palanci. Projekat otvaranja jedinstvenog upravnog mesta počeo je 2018. godine, kada je ministarstvo za to izdvojilo 52 miliona dinara za 8 lokalnih samouprava. U 2019. je za ove namene za 6 gradova i opštine izdvojeno 45 miliona dinara. Država će do kraja godine otvaranje ovih mesta podržati sa 20 miliona dinara, rekao je Stević. Nastavljaju se ulaganje u vodovodnu i kanalizacijonu mrežu u gradu i selima. Počinju pripremni radovi na zameni vodovodne mreže u ulici Milovana Glišića, potom slede i u Ratarskoj. Radi se i u selima. Nastavljaju se istraživanje izvorišta Sarlah. U Pirotskom vodovodu očekuju da do kraja godine realizuju sve planirane investicije.
Alternativni vod za sela na kružnom putu, rešavanje problema vodosnabdevanja meštana sela Jalbotina, samo su neki od poslova na kojima se radi u Pirotskom vodovodu. Ono što očekujemo to je određivanje nadzora od strane železnice i proboj prolaza ispod pruge, znači alternativni vod vodovodni prema selima na kružnom putu prema Poljskoj Ržani. Znači želimo da imamo još jedno alternativno snabdevanje za sva sela na kružnom putu, tako da tu čekamo sada jednostavno kada odrede nadzor da krenemo sa radovima i tamo. Ono što je možda po obimu i gde mi nismo direktno angažovani, to je selo Jalbotina gde očekujemo, kažem, ovih dana, zbog leta se sve to malo oduzilo, određivanje lokacije za istražni bunar, znači selo Jalbotin ima problema sa vodosnabdevanjem, želimo da njima pomognemo, znači tamo će tokom jeseni biti radova. Alternativno izvorište pijaće vode za Pirot je Sarlah. Ispitivanja su redovne i rade se u saradnji sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda. Redovna su i uzorkovanja vode. Prošle nedelje smo ovde imali ekipu iz Batuta koja je uzimala uzorke vode. Znači, propisi nalažu da u svakom godišnjem dobu, znači jednu godinu dana to traje, dve nezavisne laboratorije moraju da uzmu uzorke. Mi smo to uradili prošle nedelje. Znači, još jednom ćemo to morati da uradimo u jesenjem delu i vratu u decembar zimski. Time bi završili taj godišnji ciklus kada je provera kvaliteta vode u pitanju, iako su dosadašnji rezultati bili svi dobri. I tek onda možemo da planiramo za sledeću godinu izradu projektne dokumentacije, pa možda i radove, da bi tih 30-35 litra u sekundi priveli nameni. Ekipe vodovoda ovih dana završavaju novu vodovodnu mrežu u Krupcu. U izvoru se radi i vodovodna i kanalizaciona mreža. Nastavlja se i zamena vodovodne mreže u ulicama u gradu. Nikolić očekuje da će do kraja godine biti realizovane sve planirane investicije. Svake godine mi imamo nešto preko 50 miliona, kao i ove godine što je u planu. I kažem, ajde, ovako, ako posmatramo neko prolazno vreme, to je za sada u redu, znači mislim da ćemo do kraja godine uspjeti taj plan da ispunimo. Da ispunite u potpunosti. Da, upravo tako. Mislim, mi sada govorimo o brojkama, ali uvek tokom godine se pojavi nešto što nije planirano, što moramo da uradimo i na kraju krajeva, kada prođe godina, mislim da se taj plan i uspješnost plana meri zadovoljstvom naših sugrađana, a ne samo s ovim brojkama. Nada se da će naplata računa i ove, kao i prethodnih godina, biti oko 95%. Televizijski prenos muzičkog takmičenja Srbije u ritmu Evrope biće uživo emitovan u nedelju u 14 sati na Prvoj srpskoj televiziji. Pirot prvi put učestvuje u ovoj manifestaciji. Naš grad predstavljaju Natalija Toskić, Lana Sokolović ili Saveta Stančić sa pesmom Kele Kele, koju je izvela predstavnica Jermenije na Evroviziji 2008. godine. Glasanje je u toku i traje do nedelje. Ostalo je svega nekoliko dana do televizijskog prenosa velikog muzičkog takmičenja Srbija u ritmu Evrope. U manifestaciji koja ima tradiciju dugu 10 godina i najveće je muzičko takmičenje ovog tipa, učestvuju ove godine 24 grada i opštine i Srbije. Pirot predstavljaju Natalija Toskić, Lana Sokolović i Elisaveta Stančić, koje su sa organizatorima takmičenja predano radile na nastupu koji je delom sniman i u Pirotu i koji će premijerno biti prikazan 6. septembra u direktnom prenosu na televiziji Prva. Gradska uprava ih je podržala od početka. Ovo je svakako značajno, pre svega da promovišemo Pirot van granica Pirota u okviru naše zemlje, pa van i čak i van toga saradnja sa ambasadama, jer svako od ovih lokalnih samouprava predstavlja neku zemlju, peva na tom izvornom jeziku, dakle čak se menja i kultura, mi saznajemo za njihove kulture, oni za naše, mi ove godine predstavljamo Jermeniju i zaista rezultat nije u prvom planu. Bez obzira koliko se deca takmičila ili osjećala taj takmičarski duh i želeli da pobede, nije u prvom planu, ali kako uvijek je pobeda dobrodošla. Vasić kaže da je ovo odlična promocija Pirota i njegovih potencijala. Po starim pravilima, onaj ko pobedi sledeće godine je domaćin manifestacije. U slučaju da mi pobedimo, dakle, bili bi domaćini manifestacije, ja se nadam da će proći ova epidemija i da će se onda ta manifestacija održati u Pirotu, da budemo domaćini svih gradova, svih diplomata, da mnogo značajnije to uradimo nego što je ove godine. Ove godine smo, čini mi se, prošli kroz ovu manifestaciju samo da bi ona preživela. Ali dobro, dakle, bit će online, bit će glasanje, pozivam Pirućance da glasaju, da u nedelju budemo uz naše takmičare i kažem, ako ne pobede, nije bitno, bitno je da su učestvovali, bitno je da su lepo predstavljali Pirot, bitno je da su deca lepa, vaspitana, kulturna i da će biti pravo lice Pirota.
Za Nataliju i Elisavetu i Lanu možete glasati tako što ćete poslati poruku sadržaja pesma Razmak 9 na 1557. Glasanje traje do proglašenja pobednika 6. septembra. Glasanje za ovaj televizijski format podržavaju ambasadori zemalja Evropske unije, Australije i Izraela. Nova izložba biće otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić. U postavci su radovi 9 umetnika iz Vranja koji stvaraju vranjskim ateljejima. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Na redovnoj skupštini Fudbalskog saveza Pirotskog okruga održanoj sinoć jednoglasno su usvojeni izveštaj o radu i materijalno-finansijskom poslovanju. Vidojko Panajotović nastavit će da obavlja poslove predsjednika saveza jer su delegati skupštine jednoglasno verifikovali odluku izveštajnog odbora Fudbalskog saveza Pirotskog okruga da ne prihvati njegovu ostavku, navodi se u saopštenju. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji i želim vam prijatno veče.